možda će jednog dana sve biti ovako. Ali nema više one čari. Kuća, dvorište, terasa, u dvorištu 100 stolica. To se gubi. Dolazi neki drugi pirat. Spratovi. Negde liftovi. Tu više nema komšija. Tu su ljudi koji se sreću samo na stepenicama. Ovo umire polako, evo pogledajte. Stari i novi pirat. Snimak za istoriju. Ovako stari pirat odlazi u prošlost, evo pogledajte. Ove dve kuće će uskoro biti srušene i sagradit će se ovako. Ceo ovaj niz, ovako se gubi. A ovo započeta kuća je izgleda.